Prvu ulogu u karijeri osvojili ste u seriji Urgentni centar 2014. godine. Kakva sećanja vas vežu za taj projekat? Da, to jeste moja prva uloga. Ne, sećam se Ivana Bosičića, sećam se da smo se nešto super svi na setu zabavljali, ali i sećam se da sam imao neku dosta kritičnu frizuru, eto, toliko u mom sećanju. Pažnju javnosti privukli ste ulogom Lazara u filmu Pored mene. To je bio naš kao diplomski film, odnosno ceo projekat je počeo tako što smo mi na četvrtoj godini akademije, Mira je htela da nam uvede glumu pred kamerom, pošto se to retko radi na akademijama generalno glumačkim, uglavnom se sve bazira na pozorištu i onda želela nekako da nas uputi u to na koji način izgleda gluma kada ti, mislim, neko stavi kameru ispred face. I onda se u to uključio Steva Filipović, koji je bio asistent tada kod nas na akademiji. Desile su se neke promene u tome ko će koje uloge da igra, zatim je bio casting za te neke uloge koje su falile, pošto je osnovna ekipa tog filma u suštini moja klasa. Svi smo bili u klasi Mirjane Karanović i to je bio nekako naš kao diplomski projekat, jel? I onda kako su se desile sve te promene, on je polako prerastao tu formu koja je prvobitno mu bila zadata i postao je film koji na kraju ima stvarno finu gledanost i koji nas je nekako izbacio negde u neki fokus javnosti. Kako ste reagovali kada ste u scenariju pročitali da ćete za potrebe jedne od scena morati da se poljubite sa svojim kolegom? Pa ne, jeste to iz te perspektive stvarno kao treba da se predstaviš ljudima sa takvom nekom tabu temom, ali vrlo brzo se to razrešilo. Pre svega, Mira je tu nekako vrlo konkretna bila u tome da je kao, mislim, znaš, to je tvoj posao i drugo, te kasnije sam shvatio da takve prilike, takve uloge se retko dobijaju i retko na taj način možeš da nekako, otvoriš polemiku, a to dobro ide i za tebe u tom smislu što nekako postaješ vidljiviji, jel? Da li ste se zbog poljupca sa muškarcem u tom filmu susretali sa negativnim komentarima? Kod nas je generalno, živimo u takvom društvu gde šta god da uradiš uvek je podložno različitim komentarima. Negde u odnosu na možda te negativne komentare puno je više bilo oni komentara koji su bili pozitivni, oni koji su negde počeli da se pitaju određene stvari, gde smo imali stvarno utisak jednog generacijskog filma, da smo dotakli nešto što se tiče te jedne generacije koje se nije mnogo obraćalo u to vreme. Mislim, i sad isto, iako postoji više zapravo takvih projekata, ali, pazi, mi smo bili svi nepoznati u tom trenutku, a taj film je napravio nešto više od 100.000 gledalaca, što je dosta čudno. Znači, smo uradili neku dobru komunikativnu stvar, da to ljude zanimalo. U filmu Vlažnost, reditelja Nikole Ljuce, delili ste kadrove sa Milošem Timotijevićem i Tamarom Krcunović. Kakva je bila saradnja sa njima? Pa da, ja sam Ljucu upoznao na snimanju Pored mene, pošto on bio asistent režije tamo. I onda kada je on snimao svoj dugometražni, me je zvao da odigram ulogu kod njega u filmu. Nikad pripremljeniji set, nikad organizovanija cela stvar. Mi smo imali probe za tu neku kratku scenu gde smo probali i stvari koje se dešavale pre i stvari koje se dešavale posle tog nekog isečka koji se vidi u filmu. I stvarno, kad sam gledao taj film, bio sam ono u fazonu, jo, bože, znaš, kao, stvarno, neka mnogo lepa ljubavna scena, kao, gde meni to u životu, znaš, kao, okej, ovo na ekranu, ali, bilo mi je baš zadovoljstvo. Tamara je vrhunski profesionalac, Miloš je takođe, nekako, tokom ovih godina koje su sledile su i njih dvoje oboje dobili još više prilika da pokažu to kakvi su genijalci. Tako da, tu sam se već osjećao malo prijatnije, znaš, imao sam to Panama, pored mene su mi bili prvi filmovi i tu se uvek mnogo uči i sve je opipljivo. Sad negde znao sam i Ljucu, znao sam i Miloša i Tamaru i onda sam već osjećao neko prirodnije i prijatnije. Eto. Zbog čega vam je značajan projekat Vojna akademija u kojem ste igrali kadetam ili u Moraču? Sad kad se osvrnem, zapravo mi je bilo stvarno divno dok smo snimali tu seriju. Ona je imala nenormalnu gledanost, generalno, na televiziji. Ljudi su navikli i stvarno je bila dobra serija. I donelo mi je neku možda malo širu popularnost i neku, pa da, u suštini to da sam malo postao prisutniji u
kod svih ljudi, ne samo kod ljudi koji su navike da gledaju neke autorske filmove koje retko gde imaš i prilike da odgledaš, jel? Imali smo obuke par puta, čini mi se, kad smo tek upisivali mi akademiju i kasnije smo isto imali razne neke stvari, od tih poligona preko toga kako se barata oružjem, sve to bilo vrlo kratko i onako čisto informativno, jel? Ali možda smo i mi malo sposobniji da brže pokapiramo stvari, jel nam je to deo posla. Tako da to je stvarno bilo zanimljivo, da. Po čemu ćete pamtiti rad na seriji Besa u kojoj ste glumili i ona? Pa znaš šta, tu sam imao privilegiju da upoznam tu divnu glumicu Kamku Točinovski, koja mi igrala sestru. I to je onako bilo stvarno zabavno i dinamično i mnogo cenim nju, baš mi je prijalo da radim s njom. Kako je bilo igrati problematičnog mladića Nenada u 6. sezoni serije Ubice mog oca? Pa Ubice mog oca nekako sad već tradicionalno za svaku sezonu stavljaju fokus na određenu temu. Ovde je u pitanju tema kocke i Milan Kolak i ja u suštini igramo ta dva mlada momka koja nekako upadaju u celu tu priču i onda se dovijaju na različite načine kako da izađu iz svega toga ili kako da saniraju makar neke stvari. E sad je opet i pitanje toga ko zapravo iskreno želi da se popravi, ko samo želi na neki način da zamulja oči drugima, ali da, ta serija je nekako gledana iz godine u godinu. Nataša Drakulić piše svaki taj scenario vrlo detaljno i precizno, raspituje se o svemu tome o čemu govori. Na taj način smo pristupili i kad smo snimali sad ovu 6. sezonu i čini mi se da dobro prolazi. Kakva je bila saradnja sa hollywoodskom zvezdom Williamom Baldwinom sa kojim ste delili kadar u drugoj sezoni serije Južni vetar? Imao sam tu jednu scenu u suštini sa Williamom. Pa onako, malo je bilo drugačije u tom smislu jer Amerikanci imaju malo drugačiji način rada, jel? Tako da on je jako brz, konstantno menja stvari, nekada zna da vrati neke stvari u toku kadra i to mi je sad bilo jako zanimljivo da se prilagodim tome. Sa druge strane, uloga je na engleskom, znači govorio sam jel, engleski, što je isto malo opipljivo, pa mi je možda bila dodatna presija oko toga kao na koji način ću da sve to obavim. Ali na kraju nekako stvarno sam se osjećao kao da sam na nekom svetskom setu, znaš, to je delovalo onako pomalo hollywoodski. I sad kad sam gledao scenu, zapravo sam dosta zadovoljan. Mislim, razgovarali smo, da, najnormalnije ko što bi razgovarao sa bilo kojim drugim kolegom, nego, znaš to sad, kao odjednom se set malo je bio još organizovaniji nego što je inače, tako sam imao neki utisak, a možda to ide iz mog nekog ličnog osjećanja da sad kao inače to imam, da sad ne želiš nikada da ometaš kolege ili želiš nekako da budeš tu prisutan i da ste u kontaktu konstantno, a sad prvi put radiš sa nekim koga ne znaš, pošto kod nas je u većini slučajeva se presetao upoznati ili se već znate iz neke priče i tada. Ovo je neki čovjek kog si gledao kao na televiziji ili u filmovima i onda je malo bilo čudno, ali dobro smo se snašli. Uskoro nas očekuje drugi deo filma Pored mene, koji nosi naziv Pored nas. U kom pravcu će se priča dalje odvijati? Ja ne znam sve koliko smijem da pričam, neke stvari su već nagoveštavane. Jeste nastavak, malo je drugačija priča, sve u pitanju je zapravo reality u kom se nađu sad svi ti učesnici posle 10 godina od mature. Tako da dosta njih je izgubilo kontakt ili znaju neke samo stvari međusobno o jedni o drugima. Uzbudljivo je, vrlo je onako žanrovski određeno, znaš, malo je ko neki Hunger Games, ima tog momenta, jako je bilo teško za izvesti dok smo to snimali. Snimali smo na ludačkim lokacijama, po Crnoj Gori, Bugarskoj, vamo tamo. Bilo je sve zahtevno, Steva i njegov entuzijazam su uvek toliki da prosto nekako na kraju nadvlada ta neka dobra energija. Tako da evo, ja se uzdam u celu tu priču i da će to da bude baš dobro. Omiljeni film. Nemam neki sad omiljeni film, uvijek se desi da otkrivam nove stvari. Šta sam dobro gledao u posljednje vrijeme? Super mi je bio ovaj, da li je official competition ili official selection, ovaj Penelope Cruz, Antonio Banderas. To je sad mi je baš bilo zabavno i nekako kao
konvencionalni film u smislu da ne pretenduje sad da bude ne znam kakav art house, ali je, radi se u suštini o našem poslu, oni pokušavaju da snime film i onda neka sva ta opšta mesta kroz koje mi non stop prolazimo su opšte prisutna i to mi baš bilo duhovito. Film za koji ste rekli, Bože, na što sam potrošio sat i po vremena života? Mislim, toga ima više nego vi kada kažeš kao, ovo je stvarno zanimljivo. Ne znam, ima hiljadu, znaš šta, najviše mi je to problematično kada pokušam rađe neku komediju. I onda kao uključim neku budalaštinu i dosta se isfrustriram. Bukvalno bolje da sam usisavao kuću nego da sam gledao taj film. Tokom izvođenja koje predstave ste zaboravili tekst, pa ste morali da ubacite nešto svoje što vam je prvo palo na pamet? Mislim da nisam zaboravljao tekst. Možda i jesam. Sigurno da jesam nekada, ali nikada nije bilo tako strašno da ne umem sada prepričam. Mislim, pazi, osim ako ne igraš Šekspira, da ti sve u stihu ili ne znam, da mora da bude toliko precizno, u suštini uvek možeš da se snađeš. Ali evo, nedavno smo sad igrali predstavu i dosta dugo nismo igrali i ja treba nešto da izađem na scenu i sad znam kad treba da izađem, jel? Ali u ovom slučaju sam izašao jedno 5-6 replika ranije nego što je trebalo, pritom treba da utrčim, znaš, i kao da uđem i kao, a, tu si. I ja utrčavam i čujem da oni dalje vode dijalog i sad razmišljam, dobro, šta ću sad? I pretrčim preko puta. I sad kao zabijem se onaj zid drugi od scene i razmišljam, bože, ovo nije zadekovano. Znači, vide me ljudi, nema one zavese, jel? Nego dalje me publika vidi kao okrećem se. Međutim, to je komedija zabune i kao igram nekog mladoženju koji ne zna šta ga je snašlo. Tako da je u suštini sve moglo da bude pokriveno iz lika, ali mi je to bilo dosta smešno nakon toga. Za koji film ili seriju ste dobili najmanje para? E to ne znam, niti bi sad to komentarisao, u tom smislu mislim da je krajnje neumesno. Vaša omiljena uloga i jedna koja vam je najmanje draga do sada? Svaka uloga koju sam prihvatao, sam je prihvatao iz nekog razloga, tako da ne bi nikad mogao da kažem za nešto da mi je to sad kao najmanje drago. Dešavale su se stvari nepredviđene, u tom smislu sad nismo mi to slikari, pa sad uzmeš platno, staneš sam sa sobom i stvaraš to delo, nego je ovo jedan kolektivan čin. Tako da dešavale su se razne nepredviđene stvari gde ti na setu u suštini vidiš da ne možeš da ispuniš neki pun potencijal toga zbog toga što nema vremena, nema fokusa, nema raznih nekih stvari koje su neophodne da bi na kraju sve funkcionisalo kako treba. Međutim, svaka od tih, pa čak i te neke, kako bih rekao, malo teže uloge su me nečemu naučile, tako da ne bih mogao da kažem da je sad to kao katastrofa i da nikad ne bih volio da sam prošao kroz to. Kroz određene stvari treba proći i onda shvatiti da li je ovo za tebe ili nije za tebe. Sa druge strane, naprimjer, dosta mi je draga ta uloga u Braniocu, koja, to je nešto što sam možda među poslednjim stvarima snimao. I to mi je bilo stvarno uzbudljivo, ta priča mi je bila jako dobra. Nisam mogao da očekujem uopšte da će to na taj način se razvija. Prvi put sam sarađivao sa Jelenom i dobro Nevena Nerandžić, s njom radim i u pozorištu, ona mi je bila direktna partnerka. Ali eto, to bi, na primjer, bilo nešto, mislim, volim svako od uloga, nego ovo poslednje što mi je ostalo u nekom sećanju kao stvarno uzbudljivo. Prvi susret sa glumačkom legendom. Pa ne znam, znaš šta, ja sam išao na dramski studio u Somboru, tako da sam tipa od petog razreda osnovne gledao sve žive predstave koje su dolazile u Somborsko pozorište, a Somborsko pozorište jeste jedno od jačih u Srbiji, tako da su se često se dešavalo da dolaze ljudi, pogotovo što postoji taj pozorišni maraton gde 4 dana, skoro ceo dan se prikazuju predstave, odnosno kreće negde oko 6-7, a završava se u 2-3 ujutru. I to je meni ono ko klincu bilo oduševljavajuće, tako da tato sam sreo razne neke ljude. Iako nikad nisam imao neki preterani odnos prema tome sad kao da sam našao lepim postere, nego nekako su me više oduševljavali u tom nekom neposrednom kontaktu kad vidim kao, wow, kakav čovek. Pijanstvo koje pamtite u bifeu pozorišta? Pa znaš šta, ta pijanstva se uglavnom ne pamte. Pa da, odavno zapravo nije pozorište ono što je nekad bilo.